Na zahtev Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave za određivanje punkta za vakcinaciju protiv COVID-19, štab za vanredne situacije opštine Bujanovac tokom vanrednog sastanka održanog danas u 17 časova doneo je odluku da se za masovno vakcinisanje koristi zgrada Ekonomskog fakulteta u Bujanovcu. Prema rečima direktorke Doma zdravlja Daliborke Pavlović, zgrada fakulteta biće korišćena jer Dom zdravlja ne može da se koristi za vakcinaciju stanovništva. Fakultet ispunjava sve potrebne uslove jer je u blizini Doma zdravlja, u slučaju da je potrebna brza intervencija, ali i zbog skladištenja vakcina na odgovarajućim mestima koji su već u posjedu Doma zdravlja. Predsednik opštine Bujanovac Nagip Arifi naglasio je da su posetili nekoliko objekta, ali objekat Ekonomskog fakulteta u potpunosti ispunjava uslove, bez ometanja studenata tokom nastave. Arifi je također naglasio da će se i on vakcinisati protiv virusa korone. Juče popodne sam dobio dopis od strane Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave, gde je nam dato rok do sutra u 15 časova odredimo mesto gde građani opštine Bujanovac može da dobije vakcinu protiv gripa, odnosno COVID-19. Tako da u toku dana zajedno sa direktorkom Doma zdravlje i sa doktorkom koju je ona odredila kao koordinator za primanje vakcine protiv pandemije COVID-19. Obilazili smo nekoliko lokacije opštine Bujanovac i došli smo do zaključka da objekt Ekonomskog fakulteta preko puta Doma zdravlja ispunjava uslove što se tiče sve one uslove i tehničke i zdravstvene da građani može da dobije vakcinu. Tako da danas sve smo bili u kontakt sa koordinatorom Ekonomskog fakulteta ovde u Bujanovcu, a on je sa dekanom fakulteta koji je dao saglasnost, a sada mi na štab za vanredne situacije doneli smo odluku da smo odredili mesto za primanje vakcinu građane opštine Bujanovac, znači u objekat Ekonomskog fakulteta preko puta Doma zdravlja. Iz mnogih razloga, pre svega pošto je Dom zdravlja blizu, tako da svi lekari koji će da bude angažovani u tu, znači blizu su i može u svakom momentu da pružaju pomoć građanima opštine Bujanovac. Biće obavešten Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave sada da smo odredili mesto, takođe biće obavešten i Zavod za zaštitu zdravlja u Vranje, Ministarstvo zdravlja ispred Vlade Republike Srbije, a takođe smo odredili i dva koordinatora. Prvi koordinator je za organizovanje punkta za dobijanje vakcinu građane je direktorka, odnosno doktorka Daliborka Pavlović, a koordinator za zdravstvo ispred mesto za vakcinaciju protiv COVID-19 je doktorka Afrodita Mustafi. Znači, jednoglasno su mu usvojili ove odluke i bit će obavešteno Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave, takođe Ministarstvo zdravlja Republike Srbije.